uz veliko, dužno, stvarno veliko poštovanje te pita sada. Da li bi negde svoj život smatrao uspešnim da imaš ručak sa svojim ćerkom i sa sinom i da sutra kad mi s jednog ovog mesta odemo, njih dvoje ostanu kao brat i sestra u nekim zdravim odnosima? Da li bi to bio tvoj najveći uspeh u životu? Da se razumemo jednu stvar. Ja sam svoju ćerku od kilo mesa podigao zajedno sa bivšom ženom. I do razvoda i do... Jer kažu svoje meso je svoje meso. Svoje meso. Ne bi to s kim smo dobili tu decu, to su naša deca. Ja taj osjećaj roditeljski i taj instinkt ne mogu da izgubim. I jednostavno ga imam i znam šta sam prošao. Sa Željkom to nisam imao. Zato mi je takav i osjećaj. Mislim, ja ga opet kažem, ko me razume, ko ima sličnu ili istu situaciju, možda i možda me razume. Svi ostali, teško. Naravno da planiram, da želim, da sve to jednog dana, i ja sam takav tip za te stvari, kad su neke ozbiljne stvari životne u pitanju, vrlo umem da budem strpljiv, što baš i nije neka... A za ovo baš treba strpljenje. Za ovo baš treba strpljenje. Pogotovo što imam pritisak i javnosti, i ljudi za koje... za čije mišljenje uopšte ne moram da brinem, a trenutno sam u toj situaciji, imam taj pritisak i često mi ljudi govore uradi ovo, ja bi uradio ovo, ti uradi ovo, zašto nisi ovo, zašto nisi ovo. Ja imam nešto to u svojoj glavi što možda ne mogu ni da prezentujem i da izbacim iz mozga kroz usta i kroz reči, ali strpljiv sam i mislim da će jednog dana to sve da bude... Da niste javne ličnosti, ovo bi definitivno već bilo završeno dalje. Sigurno. Jasno. Naravno da bi. Naravno da bi, pogotovo s moje strane. I ako mogu ošte da se pravdam za bilo šta u tome... Da reality moment Miljanin možda kvari sve to. Naravno. Upravo sam to da je u suštini taj reality moment najveća prepreka. To naravno, uvek je i bio od prvog dana. Jer njoj reality i napolju. Meni napolju nije reality. Nikada ni bio. Niti se družim sa bilo kim. Nešto spektakularno, da se razumemo. Niti sam u toj materiji, odmah se šaltam u život, pokušavam da se vrati. Evo sad i prvi put da sam bio godinu dana. Njoj je život i dalje reality, kapiraš. I u prilog tome govori to što sam rekao, i to je živa istina. Ko me poznaje zna da govorim istinu. Nikada nisam te stvari hteo da provlačim kroz novine. Nikada nisam to hteo. Pričala sam sa njim. Ne, hteo sam da matora... Hteo sam ja da se javim za reč, ali smo prešli na drugu temu. Ali to opet zvuči kao neko... Slušala sam Ivana baš pomno, znaš, o tome. I onda komentari za drugara za stolom, gde ja sedim, su bili, a, da li iskreno plače ovo ono. Ono što ja znam, ja Ivana znam bez realitija, bili smo nešto kratko ali pre toga. Nekako i sedala sam sa Sanjom u izlogu i Ivan je prišao za sto, bio je cirke, obrnuo nam turu. Nisam, ne lažim. Da, obrnuo nam turu i prišao i ja kao šta je, konobar kaže, evo od ovog dečka je došao, on tamo s drugarima sedi i slavi. Ja kažem šta je bilo, on dolazi, a ovo je živa istina, ja sam to Miljanu ispričala, dolazi sa slikom Željka iz porodilišta i kaže Miljana se porodila, ovo je moj sin. Ja kažem, ti zajebaš, pošto sam ja bila s Miljanom kad je bila trudna i znate sve tu priču. Ja kažem, me zezaš, pa kako je se čuješ, pošto je bila cela priča, ona je došla iz realitije i sve. Da, išla sam da vidim, pogledaj. Da, to je u novinama osta cveća. Znači, on je meni došao tada sreća. Obrnuo mi turu, on je slavio to. Miljana je posle toga zvala Sanju i mene, mi smo bili to kad se Željko rodio. Ja sam Miljani to ispričala i to je onda... Znam da je tu pokušala, tako da za taj deo gde je to za komunikaciju, to mogu stvarno i osjećam potrebu da kažem zato što sam eto, bila sam tu kad je slavio taj dan, kad je to bilo, kad je iz porodilišta i slike nam pokazivo, to je rekao on i Sanjina za drugoviziji. Tako da ovo, a slažem se sa Ivanom, evo ja prva ne razumem taj osjećaj da nema osjećaja, klapiraš, ne znam kako to može. Ođe ti objasnim to, odrhanete tetka. Tata i mama su ti preko žive, otranite tetka i baba. I imaš veće očeja prema babi i dedi i tetki nego prema tati i mami. Ima to. Ta bliskost. Ima dete, otrani ga maćeha. I pojavim se majka po 7-8 godina. Toplina, energija. Razumiješ? Tako da ja to kapiram zašto on to. Ali negde, u biti njega sam ga ja opitao, njegov život bi bio, znači kad jednog dana, ljudi, jako brzo život prođe. Vi ste dosta mlađi od vas. Šta nije? Život jako brzo prođe. Njegov uspeh je da sedne s njima dvoma, jer ne bi to s kim smo dobili deca. Dužno pošto njihovih majki, to su naša deca i majke koje imaju decu s mužajima, nebitno. U kakvim smo mi odnosima, mi treba da budemo očevi koliko god moguće, a verujemo da u svakom zdravom čoveku tako i u njemu ta želja. I gledaj, još jedna stvar, to sam rekla Ivanu, zašto mislim da je prokomentarisano da je bilo napadljen. Miljana kad je ušla, ja sam bila tu, otvorila sam šampanjac i gledala sam celu tu raspravu između njih. Ona je Ivanu ono rekla, krenuli su tu da se svađaju, Ivan je u jednom trenutku nju pitao, a šta radi Željko? Da, deluje ljudima da u sred svađe pita što da izgleda kao provokacija.
provokacija. O, ja sam pričala ja, posle sa njim, on je nastavljen. Nije, nisam na početku. On može da isprovocira na milijon načina, da, to sigurno niko je iskoristio. On je posle, izašao je na pljugu posle priče, ja sam krenuo veće. On je dečko, on je dečko i dalje plako. Znači, ne, verujem da neko ko izađe na pljugu i dalje je bio potrešen zbog cele te priče. Pa evo ti sada, kad na primjer, pričamo, dok pričamo... Totalno drugi Ivan. ...o toj temi, totalno drugačije. Da, dok je ovako ladan, bezobrazan, drzak, ovdje se vidi po prvi put neka njegova ljudska strana. Eto, imala sam potom to kažem, da ima pristav sa njim nešto. Najviše se vidi ovim momentima. Za sve gledalce, oni mogu to da primete, za sve slušalce, evo, ovaj moment koji ne mogu da vide, jasno se vidi da na ovu temu... Pa dobro, teška je tema, ne može naš čovjek da bude... Teža ne može biti. Ne, ono hoću da kažem, da prenesem taj moment, da nije onaj lažni moment kao neka tuga i to, nego je osjetno ono i osjeti se ta energija. Da se razumemo i tu neću da lažem, nemam potrebu uopšte, a negde mi to... Ja, možda će ružno da zvuči, možda me neko i osudi zbog toga, ali jednostavno je tako, brate, jer neću da sada, što kaže Miljan, moj cilj, jednog dana jeste to neka moja ideja, da će Bog, imat ću još dece. Hvala Bogu. Želim. To najviše želim na svetu sa mojom Jelenom. Ja, znaš šta sam teo da te pitam? Samo da ti kažem ovo šta. I gledaj sad, ali moja situacija je nažalost takva. Da li misli da si u pat pozici? Ja moju čerku volim, ja ne znam kako to dopišem, ko nije otac i ko nije odgajio od kilometra nekog... Da sam od porodilišta, pa znaš, taj moment se gradi, to Miljan zna, taj moment se gradi, znaš, ti treba da prođeš sa detetom sve, od izlaska iz porodilišta, do odlaska kući, do otpadanja pupka, do prvih kupanja, do prvih koraka. Do namještanja vode, banjice. Do ispadanja zuba i ostalo. Kako sapun, ovo, ono. Prvi njen pač. Ja sam to sve prošao sa mojom čerkom. Fontanele, snimanje kukova. Ja ne mogu to da uporedim, fontanele. Ja ne mogu to da uporedim, jer to sa Željkom nisam imao. Da sam hteo, hteo sam na neki drugi način. Ko je kriv, da li sam ja, neka neko mene osudi, neka neko osudi nju, ali brate, ja jednostavno nemam taj osjećaj. E sad, u nekoj budućnosti, da li bliže ili dalje, ja želim da to što kažem, Miljan, ono, pred smrt, pa bar da budu zajedno. Eto, to će mi možda biti neka satisfakcija, ali ja iz ove kože ne mogu i šta da radim? Dobro se i borim, neko bi rekao, znaš... Ma šta sam teo da te pitam, Milan je rekao da je tvoja devojka dala izjavu da ćete se boriti za stara testo. Da li ono što, i ti to osjećaš ili misliš da je možda nepromišljena izjava? Pa što vidi, ja... Ili misliš da ona stvarno to osjeća? Evo sad ću, malo prije sam o tome, mislim, od kad je Milan to rekao, razmišljam o tome. Znajući moju Jelenu i znajući samo neke delove o kojima smo nekada pričali, 2% ima šanse da je tako baš nešto konkretno izjavila, a 98% nema. S tim što se ograđujem, ili ja nemam pojma šta je napolju. Nama Milan to sigurno neće kaže, osim što je rekao da je napolju neki rat i tako dalje. Sad, koliko je to high level ili nije, ja ne znam. I ne znam kako Jelena reaguje i šta se napolju dešava, da li ima neki pritisak i ne. Tako da se tu ograđujem i ne mogu ništa da tvrdim... Da li bi ti dao takvu izjavu? Da li ti tako razmišljaš ili još uvek si onako... Ne. Nikada nisam to pomišljao. Zato što bi to bilo... Pogotovo što smo mi u pitanju i sve je bilo medijski propraćeno, to je bilo užasno surovo sa moje strane. Pa i dete tu je mesto pored majke, bake, gde je rođen i gde raste i... Vidi, kad neko pomisli da ima... Ne, neću da ulazim u dubiozu i da nekog sad na taj način provociram, jer mi apsolutno to nije cilj kad su oni u pitanju i nije mi to bio cilj mog ulaska. Ja imam... Znao sam da će to da mi sačeka u bilo kom obliku i ove... Eto, vidjet ćemo šta će da bude, nemam pojma. Pozdravit ćemo ih, nek su živi i zdravi. Pozdravit ćemo naravno sve. Ljubi, Čalac, njihovi, mi sad zajedno smo. E, mogu ja da prokomentarišem nešto ovo? E, naravno, ali samo da kažem sada malo vedri u trenutku. A, šta je mi da rekao? Sad svi ono za stolom i sad svi te pratimo. Znaš, ono, tišina, ne čuje se muva, ne čuje se ništa. I ova nenormalna glava, odjednom ti izjavljaš sada, pričaš vezano za devojku. Milan je pitao. Da, nešto, da li te, kad te tukla devojka, to je kad si ti u trenutku onako, idu ti suze. Ne, pitaj, jel te tuga, ti kažeš? A ne, tega, ali ovako, idu ti suze, znaš, i onako, pričaš o tome, ono, nenormalno, emotivno, znaš, svi naježeni. I kao, te tukla, pa tukla mi, mislim da sam ja grešio, kao i previše, da je trebala...
trebala da me tuče, a ovo je malo te tukre. To malo te tuka, da te ubiti. A u sredi tog, malo te tuka. Mislim da sam gledaj, ja ozbiljam. Mislim da sam ozbiljam. Ozbiljam da sam došao da mu dam aravicu. Ne smijem da se okrenem prema tebi, jer bit će ono vidi ga, ovo se smije ozbiljno tema. Mislim da sam čuo. Držim se, gledam budalu, razumeš tamo. Ali jeste realno. Nemoj. Ja ne pozdravljam tuđu familiju, ali nju srce pozdravljam. Slušaj, za svaki što ja često razmišljam o tim stvarima. Svi smo prošli sve i svašta, što u realitiju, što napolju, znaš i sam. Denis. Ali, brate, ja za svoje vreme, svih ovih godina unazad, ja nisam video sebe u svojim najgorim momentima i šta toj nekoj, znaš, svako ima pravo da se skloni od nekoga ako ti ne odgovara, je li tako? Naravno. Ali ako te neko toliko voli i posle svega ostane u sebi, ja tek sada ubiram plodove tog rada njenog. Ja to tek shvatam kao jednu vaspitnu meru koju sam ja izazivao praktično i sada ubiram plodove toga kao da mi se sad život ponovo vraća, kapiraš? Sam ti rekao da treba više da ga bije, još bolje bila bije. Moja ljubav najveća. Sam mi reci, ona po prirodi nije ono prvo je to. Ne, ona nikad u životu nije tako bila. Pa mi sad, to ne možete, ja razmišljam da stavim kamere Gajbi i da kažem, sad se posveđamo i ovako, ona nešto, počne mi Kenja nešto i ja kažem, dobro, paži. Skoro smo imali neku svađu. Ti šta šoma radi? Dobar, šoma radi. Skoro smo imali neku svađu, ona kao... Ko ovaj se ne dobio batina, nešto. Slušaj, ide kod zubara i kaže, ide sa mnom kod zubara. Ja kažem, idem s tobom kod zubara, inače moj školski drug zubar. I sad to nam je 500 metara od kuće. I ja se oblačim, oblačim trenerku patike, ona kao, koje su patike to obuku? Ja kažem, ne razumem što, koje patike obuku? Sam patike neke Nike moje šumjelice za po gradu tu. Ne možeš te pati. Ja bi pre, ja bi tu haos napravio, ja bi nju izrazio, tu bi haos bio. Ja kažem, dobro bre, šta ti... To se za dva minuta režilo važno. Hoćeš ići sama? Idi sama. Kreni, ja krenu. Mislim, znaš, to su neke stvari koje se... Jebi ga. Uzet ćemo mi njene metode, pitat ćemo produciju. To je moja ljubav. E, mogu da kažem nešto što mi... Da, naravno. Slušaj, hoću da kažem, za ovo sinoć što se dešavalo na žurci, znamo i sve, mi smo matori već pa i ne gledamo, ali se i dalje čudimo. Evo, Ša i ja smo sinoć komentarisali, brate, ili moguće, šta rade ova deca? Ja neću vam morališem nikog, mi smo zbog toga došli, a i ne stidim se, pa neko kaže, šta mi ti morališeš, ti svašta radio. Jesam, ali tu sam i da pričam. Vidi, sve se to deci prašta, mlade su, ništa nisu napravili loše. Osim što svoje karijere, te početne kakve god da su i da li će ih imati, grade već na prvim skandalima. Odmah skandal, brate, i čao. Grade ih kako bi trebali da ih završavaju posle 30 godina. Naprimjer. Već su sad poznati po tome da, šta, ovaj bio s ovom, ovaj bio s ovom. Tuška vina. Pominju Anitu malo, ja nemam šta toj devojci da zamerim, zato što sam ja, ja sam skoro kod drveta, pitali su me za nju. Ja sam nju odmah pravio, ona je, ne znam, probao sam da nađem neki dobar izraz. Ona je meni jedna prosečna provincijalska lepotica. Zato ta postoji neka granica između gradova, većih gradova, manjih gradova i tih, nažalost, ne urbanih. Ja sam rekao, mali grad, mali ljudi, veliki grad, veliki ljudi. Jeste, brate, nažalost je tako, znaš. I ona je toliko sad, znaš, to su jednom reality učesniku govorili, kako se kaže, svetlo velikog grada. Da, zavela me svetlo. Svi dođu i onda potunu brzo. Vidio ovu budalu. Sad je on to izjavio, ali kako izjavio. Prvo on kaže vidio ovu budalu, čuješ Ivana posle minut. I šta je sad uradila? Imala je toliko, znači njoj se isto karte otvorili na početku. Dobila titulu Misa, probala s Markom, tu da je prekinula da je nastavila neki svoj put, našao bi se neki put. Ona se iznenadila. Da li misliš da je ovisnik aktuelnosti? Ne, ne, samo da vam kažem. I da je sve, da sve radi samo iz tog razloga. Pritom ima Zoricu koja dobro savjetuje, verovatno. Ali ne vredi, jer ona ne upija, ne upija niče sad. Nema, nema. Ovdje ne možemo sipati lukara. Nema šmeka. Gledaj ovo, Ivane, jednom prilikom smo šetali ovdje kad je ona meni rekla, pričali smo nešto vezano za drugog Marka. Rekao sam, fin momak, super, baš ide uz tebe, to ti je onako... Fina neka priča, naravno Marko se ogradio te priče, ne želi... Čuo sam ga sinu što je rekao, dobro je rekao, samo ima tu još jedna stvar. Da, gledaj ovo, na što je ona meni odgovorila, znaš šta, nisam ja baš takva kao što izgledam, nisam ja baš toliko fina i dobra. Ja sam pitao šta voli, ona voli skandale. Da, ali možda sa nekima tamo u toj provinciji, da se razumemo. Ne, rekla je voli skandale. Od nas to ne prolazi. Ona nije dostigla na nivou lokalnog kafića da napravi priču. Ne, gledaj, i sada dolazimo opet do te situacije, sinoć je upravo počela da pokazuje tu njenu drugu stranu ili tačno pravu stranu. Ona je to pokazala, samo što ona ide iz problema u problem.
Da, možda se dugo... Znači, ona i dalje neko... ima to u glavi kao da lju... pravi... Nije to problem. Sa pogrešnim ljudima pravi ga ljubav. Možda je mogla s nekim drugim. Ona ide sa Bilalom, zato što je Bilal aktuelan. Misliš da je samo do toga ili ono random da, lik? Da, ali ona je tripovala da to prolazi. Ona je samo napravila još veći kokošinjac tu da ove, evo već pišu ovdje igraju kockice, školice, pišu ovdje bilo. Evo upravo ova gospođica. Dečurlija, da. Slušaj, i dozvoli da je on, mi gledamo sinoć iz Miljanovog kreveta, tu smo stajali. Ona dozvoljava da je on u 6 ujutru žvalavi tu na ulaznim vratima i da je vata za bulju. Čekaj bre, sine, i to ne da, u redu da praviš nekog ljubomornim, bude samo poljubac. Znači, ti si toliko radodajka da je to strašno. Katastrofa, znaš. Tako da, mislim da pogrešno radi, nije moje da brinem o njoj, ne zanima me. Kad smo već kod Bakša kod se, ekipe, Bakša kad, je, kad smo već kod njega. Hoćeš da pozovemo i ekipu, ako možemo ostane Ivane može, tu. Može. Idemo na još jednu pesmu, malo da doživaju i gledalci i slušalci Radio Televizije Pink, Radio Amnezije. Pa idemo na sljedeće goste, Bilal, hoćemo vi Bilala ili Bilala Dragića, ekipu sve. Bilala i Dragića, a posle kada Ivana je šov napravio. Ivan, Bilala i Dragića ćemo, Ivana Dragića ćemo pozvati, a posle kako koju prozovemo, slobodno je da nam se priključi, neka se nam se pripremi Aleksandra, Ivana i ako nam još neko zaškripi. Ovdje u Zagrebu piše nešto što ne mogu da vam pročitam, ali pokazat ću. Ne, ja ću slobodno da kažem, ja sam napisao gost, kad smo pisali, pravili smo, kako sam čuo, košulicu, bila je, kažem, sad pišem, napiši Bila i Dragić, jednačina. Napiši jedna, jednačina. A, jednačina, jednačina, e, jednačina, sam, jednačina sa više nepoznatih. Tako je. E, ništa, idemo na sljedeću pesmu. 91.3. Radio Televizija Pink, Radio Amnezija, uživa.